Vodila sam jednom na izlet male đake. Svi su poneli torbice hrane pune. I čim smo stigli do na vrh avale, posedali su pod lisnate krune i povadili što su im spremile majke. Što zamislite, bilo je tu svega. Od biloga hleba do crnoga luka, od meda u saću do mleka ptičjega. Samo torbica jedna visi o grani zagonetna i dupke nabijena. I samo devojčici jednoj ne jede se. Oslonjena sedi u stablo klena. Drugarice gledaju s podozrenjem. Što drugom ne da ako već ne jede sama? I čujem kako je tvrdicom nazivaju. I ljute se što neće sa drugaricama. Ko ne jede neka pođe po vodu. Najzad je neko viknuo u šali. A tobožnja tvrdica se odmah digla kao da su je na času prozbili. Samo što je ona za brdo zamakla, sašaptaše se curice razragane, jedna brzo otrča i skide njezinu punu torbicu sa grane. Zamišljala su da će u njoj naći kuvana jaja, kolač, čokolade. Ali kada su otvorile, razred sav kao ukopan za bezeknu stade. U torbici, što ih je onako čikalo obešena o tanku granu klena, umesto jaja, stajala je prosto obična novinska hartija nabijena. Devojčice pocrveneše od stida. Šta bi činile, nisu same znale. Nije više bilo ni do igre, ni smeha, ni jela. Niti dovala. Odlučimo da torbu vratimo na mesto. I da se pravimo kao da ništa ne znamo. A šta je dalje bilo? Nije važno. Hteli smo samo dote da ispričamo.